Postoje mnoga istraživanja koje govore o tome da su prediktori uspeha naše socijalne veštine, konkretno naš koeficijent emocionalne inteligencije nasuprot klasičnom koeficijentu inteligencije. Knjiga Emocionalna inteligencija u liderstvu Richarda Bojacisa, Daniela Goldmana i Annie Mackey govori o tome na koji način funkcionišu vrhunski lideri, kako prave rezonancu, šta je uopšte rezonanca i kakve veze emocionalna inteligencija ima veze sa tim. Veliki lideri pokreću emocije. Kada govore drugima, kada im se obraćaju, kada rade nešto kao modeli, oni pokreću druge da urade nešto dobro. Pitanje je kako to radi. Ono do čega su, opet ću ponoviti, Daniel Goleman, Richard Bojacis i Annie Mackey došli u knjizi Emocionalnu inteligenciju u liderstvu, jeste da vrhunski lideri imaju nešto drugačije i oni ih zovu rezonantni lideri, to jest prave neku vrstu rezonance. E sad, čitavu priču počinju od dva lidera koji se obraćaju ljudima. I ova dva lidera, prvo je došao jedan, i pričao ljudima o tome da jednostavno će da ih zatvore. Lideri su bili deo BBC-a kroz neki eksperimentalni program koji se nije primio i on objašnjava ljudima da će ih zatvoriti. Pri tome priča o nekom svom putovanju kad je išao u Cannes, priča o nekim drugim situacijama, priča o tržištu, o konkurenciji, bez emocija i naravno šta se dešava? Dešava se da emociju koju on prenosi kroz svoju priču u stvari prenosi kao neku vrstu stresa, nepoverenja i svega onoga što utiče na publiku. Sa druge strane, sledeći dan dolazi drugi lider, koji pre svega prihvata njihovo stanje. Prihvata sve ono što se dešava, priča iskreno. I na kraju im stvarno iskreno poželi uspeha u daljoj karijeri. Stvar je što oba lidera znaju da nema, tako reći, boljeg sutra. U svakom slučaju doći će do prekida rada. Oba lidera to znaju i svako na svoj način prenosi tu emociju. Vrhunski lideri, rezonantni lideri, pričaju na takav način da prvo to sve osete kroz sebe zato što imaju visoko razvijenu emocionalnu inteligenciju. Naše emocije su deo našeg otvorenog sistema. Zbog našeg limbičkog sistema, to jest našeg emocionalnog mozga, mi smo neka vrsta otvorenog sistema i dosta smo podložni emocijama drugih. Kada kolega dođe na posao i taj kolega je neraspoložen, taj kolega se možda previše šali ili se samo šali, to u svakoj od tih situacija utiče na vas. Zašto? Kao što sam rekao, otvoreni smo sistem. Vrhunski lideri, pokazujući samopouzdanje, samouverenost, nekada i strah, nekada i neku iskrenu emociju, u stvari to prenose na druge. I samim tim što prenose, znaju to da kontrolišu. Postoje izrazi da su ljudi, da postoje takozvane magnetne ličnosti, da jednostavno imaju neku harizmu da privlače druge. E to je ono što su u stvari rezonantni lideri. Rezonanca je kada delujete na druge, kao neka vrsta zvučnog talasa koji se prenosi. U današnje vreme, kada dosta stvari se svodi na online poslovanje, ovaj segment emocija, glasa, kojim zaista dosta emocija se prenosi, postoji više nego bitan činilac u nekom, da kažem, kontekstu poslovnih rezultata. Mi smo kroz jedan program koji smo nazvali Remote Leadership, u stvari baš jedan veliki segment i fokus stavili i, da kažemo, provlačili kroz ove rezonantne lidere i učili ljude kako da budu bolji u liderskim veštinama. Menadžerske veštine vam daju organizaciju, liderske veštine vam daju ono što stvarno vodi ljude. Postavlja se opet pitanje, kako? Kako to rade? Kako da jedan lider koji ovde stoji pokrene sve one koji su negde sa one druge strane, bilo da su online ili u offline režimu. Da bi to uradili,
potrebno je da se bavimo sobom. Kako? Kroz četiri dimenzije emocionalne inteligencije u kontekstu ovog programa. Dve dimenzije su sledeće. Prva je samosvest. Potrebno je da budemo svesni sebe, svojih emocija, svih snaga, svih slabosti koje imamo. I sad, često ljudi su svesni toga, samo nisu u trenutku kad je važno. Kad imate auditorijum ispred sebe, kada trebate nekog da podignete, kada trebate da uradite nešto više za vašu kompaniju. I sad, nije dovoljno biti svestan o svojim emocijama, potrebno je kroz ovaj sledeći krug znati kako da upravljate sobom. Znači, samosvest, ispoznavanje sebe i upravljanje sobom su preduslovi da biste uopšte počeli da radite sa drugim ljudima. Tek onda možemo da razvijamo svest o drugima i poslednji deo da u stvari upravljamo odnosima. Ovo su četiri komponente emocionalne inteligencije koje vrhunski lideri imaju. Ono što je zanimljiva stvar, o kojoj piše profesor Bojacic u ovoj knjizi, da kada je radio sa vrhunskim liderima, od, da kažemo, velikih predsednika država, svih onih koji su pokretali neke pokrete, u smislu pokreta ljudi i uopšte, da kažemo, na neke promene, koji su baš radili sa velikim grupama ljudi, došao je do toga da svaka od ove četiri dimenzije ima određene podgrupe. Nijedan lider nema sve. I to je ono što je zanimljivo, da nismo i ne možemo biti savršeni. Ako hoćete da budete vrhunski lider u kontekstu vaših zaposlenih, u kontekstu da vodite, ne znam, neki sportski tim, u kontekstu porodice, ono što je potrebno, da iz sve ove četiri dimenzije izaberete bar jednu do dve kompetence koju ćete razvijati da biste dobili neki dobar rezultat. Ono čemu autori dalje pričaju, nisu samo ove dimenzije, tu su i konkretni alati u kontekstu šest stilova koje možemo da kažemo da imamo, koje možemo da naučimo da bi bili dobri lideri. Oni ih dele u dve grupe. Jedna je disonantni lideri, oni koji ne prave rezonanciju, i oni koji su rezonantni. Ova dva disonantna stila ne prave rezonancu i opet mogu da nam budu korisni. Kako? Jedan je diktiranje tempa, kako oni kažu. Šta znači diktiranje tempa? To je ono kada imate lidera koji, ajmo ovo, hajmo sledeći, novi zadatak, pa ovo, pa ono. Ima puno stvari koji trebaju da se urade. Ljudi to ne vole. Sem u slučajevima kada imate visoko motivisane zaposlene. Onda jedan ovakav liderski stil može da da sjajne rezultate. Jer ti zaposleni hoće da rade. To su mladi koji su tek došli, na primjer, na neko radno mesto. Ili prešli iz nove kompanije. Ili pokrenuo se novi projekat. Dajte im da rade. Dajte im zadatke. I u tim situacijama čak i ovaj stil može da pravi rezonanciju. Sljedeći direktivni, to je ono kada nekom kažete da nešto uradi. I ovo, složit ćete se, nije baš toliko inspirativno. Opet, osim u situacijama koje su krizne. Od onih da negde nešto gori, do onih da je neka krizna situacija. I onda je potrebno da se kaže ti, vi radite to. I tada će ljudi da razumeju, ako je osoba ne paniči, nego ima samopouzdanje, kontroliše svoje emocije, kroz upravljanje sobom, poznajete emocije i tek onda radi sa drugima. E, onda prelazimo na ove stilove koji su rezonanti, koji prave rezonanciju sa drugima. Prvi stil koji ću pomenuti je vizionarski. To je onaj stil lidera koji svom timu, svojoj kompaniji, svojim članovima tima, daje neku viziju. Pa im sve ono što trebaju da rade priča kroz ono što ih tamo negde dalje čeka. I samim tim pravi neku višu svrhu za njih. Pored vizionarskog, imamo takozvani afilijativni. Šta znači afilijativni? Znači da prihvata svoje emocije i emocije drugih. I razume ih na tom nekom emotivnom nivou. To je lider koji je spreman da zaplače. To je lider koji se ne plaši da iskaže svoje emocije. Da zagrli svog zaposlenog, da uradi bilo šta što će možda na određeni način njemu biti neobično, i značit će njegovim članovima tima.
Dalje imamo takozvani coaching stil. Ne prevodimo ga, koristimo ovaj coaching jer ovaj lider u stvari radi na tome da uskladi ciljeve pojedinca, člana tima, sa ciljevima kompanije, projekta, čega god. Sinergijom ova dva dela u stvari dobijate da će ova osoba toliko da se trudi za vas i vašu kompaniju, da se motiviše samo na osnovu toga što ste vi napravili tu sponu između njegovih, njenih ciljeva i ciljeva kompanije. I imamo takozvani demokratski stil. To je onaj stil kada lider pita drugi. I u stvari, do čega dolazimo? Dolazimo do toga da u knjizi možete pronaći prvo ovih šest stilova i pored tih šest stilova dosta određenih smernica na koji način da vi prilagodite vaš liderski stil, na koji način da radite više sa sobom da biste imali bolje rezultate. Ja se bavim treninzima već više od 14 godina i ceo, da kažem, svrha čitavog posla i ovog, da kažemo, i ljubavi i hobija koje imam jeste da dajem drugima šansu da uvide svoj potencijal. Vrhunski lideri pronađu svoj potencijal tako što rade sa sobom. Rade sa ove četiri dimenzije, rade na svojim liderskim stilovima i samim tim prave rezonancu. Napravite i vi svoju rezonancu već sutra.